mam poprek, Rogatecu bi imal kak ti malo posla. Znaš, bi se štelo razgovarati i pospominati s veterinarom Labašem o skopljenju mojih pajseka. Pa daj, prosim te, skreni tu mami i mi smo za polugu reskotali. A daj, Tuna. I onak se mam znala da ne bomo baš tak einfach prešli. A gde se tu skreće? Tim putem nisam vozio. Je tam, viš, kod one žute table. Pak je to poljski put. A je, ali je dober, buš vidio. Što radiš? Što ne idemo po zabludelu općicu? Sa BG registracijom. Ja, kako ćemo auto stopiti? Ti normalan, kad nas vide sa beogradskom registracijom i odmah da nas bace u more. Evo, tamo nema mora. Banja, lekovita voda, lekovito blato. A mogla bi i ti da nabaciš nešto gliba na tvoju reumu, znaš? Znaš šta, odmah da ideš u renta-kar i da uzmeš kola sa Lj registracijom. Hvala. Znaš si, gazda Martine, pevala sam po selima, po gradovima, po varošima, na mirnim vodama, na slačnim, slanim, a nigde ne sretao takvog džentlmena, gazda Martine, kao što ste vi. Hvala vam lijepa. Da. A ja kad sam vas ugledal, odmah mi je srce tak zatancalo. A krv mi je šiknula kada sam popil 10 turskih na jempu. Znat onu pesmu? Da smo se ranije sreli, bilo ja. Ne, ni dar, ni kecno, gospodična Rajka. Joj, a ovakav glas kak je vas, čuje se samo jemput 100 let. Ovakve oči se vije isto samo jemput. Ovakve, original noge i ovakva... Nemojte ga za Martine, pa ja nisam ravnodušna. Znate, nemojte, moramo biti pametni kad se Martine. Za pamet ima vremena, Raj. A sad bomo ludovali, Rajka. Rajčica mu se, Rajčica. Ma mamu Rogatecu. Brak vas dali, vas i taj Rogatec. Joj, kdo se ja z vama usrećil, taj se još nije rodil. A daj, Regice. Em se to more sakom pripestiti, ne? Neš valjda rekla da sam ja to namjerno spelal da ti ne bi toplice došla. Z vama se nikdar ne zna kaj je namerno, a kaj nije namerno. Toga ne ništa. To bez traktora ne išlo. Je. Tak sam si neka i mislil. Je, Tuna, daj drkni. Tem okolišu buš našel kakov traktor, ne? Ili bar jednoga vola. Drugi sam ja, kaj sam tebe posluhnuo. Gasi to.
Ja ne znam, ja nisam vidio, hoću reći to živo, ali na televiziji to je bilo krasno. Vi, drug Roko, s gospođom Helgom, sve, ali dok je drug Buliđa zajodla, ja sam se upišao od smeha. Nisi mogli da se usereš sve. Ma de, ja još nisam vidio Srbina da jodla. A to je čudo jedno. Znaš, meni je sinoć baš jedan Slovenac rekao da je plaka kad je čuja kako jodluje. A Boga mi i meni su suze došle. To je nešto veličanstveno, strašno. Ja ti govorim, Buliđa, da ovo tvoje jodlovanje je veliki prilog zbližavanja Srbije i Slovenije. Ti bi mogao velike šolde učiniti. I kako? Ma šta kako? Napravi jednu turneju po Sloveniji. Jodluj sa Triglava, po Gorenskome, Indolenskome. Ja ću ti pomoći, ja tamo imam velike prijatelje. Stane Zlan. Ja, na ti. Ovako udrićemo plakate, naslov kad Srbin jodluje. Ja ti govorim, cijela Slovenija će poluditi. Je, to je, Slovenci su vrijedan, marljiv, načitan narod. Malo kesno su samo prečitali Kardelja, ali drugo će vred. A znate vi kad ja jodlam? Jodlam kad mi nadođe. Znate? Evo sad mi baš nadoslo. A gde ti je jodlerka, a? Ajde, vukni. Slušaj, ako te sada dunem, da jodluješ do bogojavljenja. Vidite se da vas upoznam, ovo je moja supruga. Nemoj tako, bre, pa to nije demokratski dijalog. Mi se nalazimo u Republiku da je više partijski sistem. Zdravo, Čale, Čale. Kako ste putovali? Bezbedno, Čale. Narod ljubazan, milicioneri uslužni, pejzaž pitvom. Sve u redu. Sve u redu. Ajde, gukni da ti čujem završnu reč. Gde ti je jodlerka? Rika, nemoj tako, bre, pa ta drugarica, ona je jugoslovenski opredeljena. Pa tako, Dudek? Ja nisam je anketiran. Da bome, ali zna se koju je. Pa ta drugarica, Slovakinja i Slovenija, ona je u stvari supruga ovoga druga generala, druga Roka. Isuse. Je li to istina, gospodin Slovenac? Ne. Ne, u stvari ja nisam Slovenac, znate, ja sam Dalmatinac, ali mi je žena Slovenka, jer se mi Dalmatinci često ženimo sa Slovenkama. Jer da. Sad onda to menja stvar. Izvinite, druže, gospodine direktore, nisam znala. Ja nisam znala, ja. Znaš da čovjek može zbog uvrede časti da se tuži sudu. U stvari meni je čast bila što je moja žena jodovala sa vašim mužom, sa jednim ovakvim velikim majstorom jodlovanja. Ja se nadam da to nije zadnji put. Još jednom se izvinjavam, nisam znala. Da je vas ostavim da se vrati isti. Mnogo ste mi dosta. Ti bolje ideš da prošetaš malo po okolini. Možda otkriješ i kapinskog čovjeka. Šta hoćem? Dobro, Buliđane, onda je sve jasno. Vidi, otko ti znaš da jodluješ, a? Ne znam. Dođe čovjeku spontano. A šta da se radi? Izvinite, gospodin direktore, jel mogu da upotrebim toalet? O, izvolite. Sad vi je tamo, lijevo. Evo, Radu, spasio si me. Jel ti vidiš kakvi smo mi Dalmatinci, ja? Za drugoga spasi, sebe uvalimo u govna. I sad ti sutra laprdaj da Dalmatinci ne volu Srbe, da im bacaju auta u more, da im palu kuće. Važno je meni da si ti mene izvadio. Ivinčiće moja, idemo na jednu kaficu ti ja. A ti i tvoj Buliđan. Đavole, jedan đavolji. Doviđenja. I pozdravite drugaricu
Za Slovenko. Je, vraži. Vraži. Drug Buliđa, jel ne, gospod Roko? Tako ne, puno je smišan. Izija bi ga čovjek od dragosti. Kako to mislite, gospod Roko? Pa mislim tako, imam ja doma televizora, goste mi i ženu. I to Anđu. Alo, centrala. Apartman 23, dajte mi Split. 058-47-488. Hvala. Bog pomogne sad. Ja tam nisam bio. Hvala Bogu, pa mi se... Halo? Žao nam je, niko se ne javlja u Splitu. Evo je dolazi. Ko, gospod Roko? Nevera. Terremoto. Tajfun. Zvan Anđelija. Brige, problemi, nesanica. Česti su noćne suputnici, ali tu je Boni san. Kolega. Možda šta je bilo? Katastrofa, kolega. Sjedite, kolega. Klanja se, Sjedite, kolega. gospođice. Sjedite. Radi se o životu i smrti. Čijem? Više o smrti nego o životu, o mojoj smrti. Molim vas, pomagajte. Snirite se, recite šta je bilo. Mirno, samo mirno. Taker, Buliđa, kako ste? Tak, Frau Helga, danke, hvala. Stvarno ga pretera. Nije ti bila dosta Slovenka, sad je ovaj Guten Tag. Ovo mi je linka, smo raščistili s tom Slovenkom. Ovdje nas mnogo sveta koji se leči belog sveta. Najvažnije je duša, zdravlje je duša. Si mi opet malo neku socijalnu depresiju. Ja ću tebe da odvedem kod doktora Poljaka, pa će od tebe da sredi emocije, srce, dušu i mozak. Ne treba meni nikakav doktor, naročito ne poljski. Sve ovo meni liči na neki kupleraj. Okej, bez problema, kolega, nema nikakvog problema. Ako se slučajno pojavi vaša supruga, onda bomo rekli da je Frau Helga moja žena, razumite. Osim toga, ja sam levičan, ja sam sam i nema nikakvog problema, ja sam sam tak intiman da bi se skoro moglo reći da je ona moja žena. Dobre, kolega, a šta ćemo sa Slovenkom? Pazite, Slovenka je sad moja žena za Buliđinu ženu. I šta ćemo učiniti kad dođe Anđa i kad se, recimo, nađemo svi skupa? Pardon. Da. Halo, recepcija. Molim vas, pronađite i pošaljite u moju sobu gospođu Fransku Koledar, je? Da, odmah. Kad dođe ovamo, sredit ćemo, šta kažu naša braća, sredit ćemo. Nemojte mi braću spominjati bar za sad. Molim vas. Živi. Ja? Dobar dan, gospod direktor. Gospa Franska. Ja? Ja imam, nažalost, za vas vrlo loše vijesti. Kaj pa za Bože voljo, gospod direktor? Ja ne znam da vam uopće mogu da vam kažem šta se dogodilo. Ja recite, prosim. Je malo je nezgodno master resnično takno. Ali ako pogledate resnici u oči, gospa. Kaj? Umrl je moj Jovica? Ne, mnogo gore za vas, mnogo gore, gospodo. Vaš Jovica je pobjegao u zatvoru. Kad je vidio na televiziji vas da pevate s onim, kak se zove? Buliđa se kliče. Buliđa se kliče, onda je dobil napad, je ljubomore, ubilje 2 stražara, uzeli strojnicu i mitraljes pobegli preko zida i počeli bežati u nepoznatom pravcu, to jest u pravcu Krapinskih Toplica i samo viče vaše ime. Samo viče vaše ime, gospođo. Če slučajno sam pride. Da. Mene tu ni bilo. Ne. Razumeš, ne? Ne, seveda. Na svidenje, gospod direktor. Ja, in veliko uspeva želim, gospod. Onda kaj velite, ha? Ja, kolega. Znate, ja sam mislio da su Zagorci malo
ali bilo bi dobro da Anđa ne dođe. Ne bojte se, kolega, vi samo sjedite u moje kancelariji ovdje, a Zagorec ide dežurat na recepciju. Ako se slučajno pojavi vaša žena, ja vam odmah javim. Živi li? Zdravlje, kolega. Živi. Šta je, gospod Morduš? Čekate primadonu, a? Moja Rajka ima sastanak sa jednog menadžera iz Austrije. U izgledu je veliki biznis. Velika turneja po zemljama Evropske zajednice. Mora da se integrišemo 92. godine. Postaćemo euromuzikanti. A Bugarovu, znači, vi cigani prije nas, Hrvata i Slovena. Svaka vam čast. Šta ćeš, došlo vreme da je ben uzbunjeno. Oprostite, gazdarice Šemsa. Jeste vidjeli negdje moju Rajku? Nema je niđe. Soba je prazna, nema ni njeznih haljina, ni kofer. Majke ga spava. Boga, nema ni moga Martina, ni auta. Pobegli! O, dobar dan, Mr. Njušić. Onda Štemanovo u Krapina News. Jeste vi čuli one stihove Gundurića? Ili Gundurića ili Jakova Blaža, sve nije važno. Sada na tom svijetu mijena jest tko bi gore, dole. Silazi, a po gori, gori izlazi. Ne razumijem vašu aluziju, o čem se radi? Morate mijenjati taktiku u slučaju vašeg kolege, gospodina Roka. Zašto? Došao je suprug Austrijanke, gospođe Helge. Što ona nije udovica? A ja znam da ona je sigurno već odavno udovica, ali vragu nemaš vjerovati. Pije već 5. pivu. Dobar dan. Molim vas lipo, na kojem broju se nalazi moj čovjek? Generalni direktor Roko. O, pardon, dobar dan, znači vi ste supruga mog uvaženog kolege Roka. Dozvolite da se predstavljam sa generalnim direktor ovog hotela, magistar ekonomskih znalosti Joža Grgic. Di je Roko? Baš sad je na liječničkom tretmanu, sad će on biti gotov. Bome oče, jer će onda doći na moj tretman. Duhovito, jako duhovito, davno nisam čuo nešto ovako duhovito. Što se smijete? Pari mi se da ste isti kao i on. Gospođo, dok ja odem po njega da vi popijete kavicu, gospođo. Guten Tag. Guten Tag. Bitte, ist meine Frau gekommen? Ein Moment, bitte. Nein, noch nicht. Dankeschön. Bitte. Vesnica, dajte prosim s malu kavu za milostivu, prosim za sesti, sad ja sam. Samo vi čičite. Jel negde putuje žena tvog prijatelja Dalmatinca? Koja? Ne vidim. Evo, ova sa koperčetom. I nju sam videla kad je jodlovala na televiziji s jednim lepotanom. Irenčice moja, ti si srpska, a ja jugoslovenska lepota. Ti si cvijeće moje u saksiji. Gdje je tebi najveće? Kod kuće. E pa onda idi kući, idi u svoju saksiju. Došla si, vidjela i sad putuj, igumane. A ti? Pa ne mogu ja sad da prekinem ovaj banjski tretman. Ovo bi sve do sad bilo džabe što sam radio. Vi prosim, gospođa, da se neće si malo tu prisesti. Sve je puno.
Sidite. Hvala lijepo. Vesna, Vesnica, prosim vas kavicu. Slušajte, kolega, sve bi bilo u redu da se nije pojavilo onaj Helgin pivopijec. I kaj bom ja sad s njim? Molim vas, kaj bom ja s njim? A meni kurva naže da je udovi. Ajde. Ajme. Da? Dobar dan. I kaj je gospod Roko? Kad se igramo skrivača? Ja, doktore, pogodio me grom iz vedra neba. Ma ne vrag da ovo je došao sopruga. Kako ste pogodili? Pa to se meni 100 put dogodilo. Gospod primaris, vi ste se uvijek iz toga izvrekli. Naravno, već. Slušajte, kolega, molim vas, podajte da pomognemo njemu. Molim Ajde. vas, ja vam objasnio u čemu je problem, Ajde. a vi nam pomognite samo da ga spasimo iz uča. Slušam. Noch ein Bier, ne? Bitte? Guten Morgen. Morgen. Sie schwitzen doch. Ja, das ist wohl... Von mir. Ja, weiß. Erlauben Sie, ich heiße Dr. Polja. Es freut mich. Paul Zwergel. Bravo. Manchmal ein Bier trinken Sie? Karlovačka pivovada. Oh, ich bin auch Biersaufer. Das ist ein guter Bier. Und wie viel Kriegel haben Sie schon getrunken heute? Ja, ungefähr 10. 10. 10. 10, jawohl. Heute in der Früh? Jawohl. Unglaublich. Wieso? Ach, hören Sie, wie steht mit Ihrem Herz? Geht. Es geht? Ja, freilich. Es macht Pumpete-Pump, Pumpete-Pump. Oh, wieso? Na ja, wohl. Und wann haben Sie letzten Mal Blutdruck gemessen? Weiß ich. Das wissen Sie. Nein, überhaupt nicht. Mensch, Sie werden einen Schlag bekommen. Glauben Sie? Trinken zu viel. Nein. Also ich hätte einen Vorschlag. Gehen wir in die Ambulante und Ja. messen den Blutdruck. Gut. Ja? Ja, ist Also gut. bitte. In Ordnung. Ist alles bezahlt, ja? Also Elisabeth, bitte. Servus. Also bitte. Ist gut, ja, haben Sie recht, ja. Haben Sie recht. A tak se gospon leči. Regica, Kaj, Regica? Kdo ti je ta pačkalica? Gospođo? ali Regica. Aj tvoj cimer je neka jača tica. No sve je to, kažem, ja ti kleraj. Svi ovi ovdje što se leče. Sve to treba da se razvije. Sve. Znaj tako govoriti pred svetom. Vić komite, vas nikad nisam pitala. A ti, Draš, s mesta se pakuj, peš dimu. Nem ja svoje krvavo zarađene peneze trošila tu na tvoje kurvanje. Susjeti se. Regica. Regice, znaš šta me snađe? Kaj je? Pobjegao mi Martin s kurvetnom. Kaj i on? O Bože.
File, je sve okej, a? Penazes of gajde. Aha. A kaj boš ti vozila? Pa jedan krug malo dok ne izađemo iz grada. Hajm velik, što kažu žvabe. Hajde. Dobro, a kam idemo? Evo da bereš brigu. Rajkica će sve to da sredi. Uniđem ja u sobu, otvorim sanduče gde držim lovu, kad pogledam, srce da stane, pluća da redis, nemalo. Rajka opet drpila lovu. Rajka, koju ne mogu ni 3 zabele, ni 3 gradiške, ni za 100 godina da je prevaspitaju. Ali Kinda povala i gazda Martin. Naj, Šensa, naj. Marti je Martin, kam po poslu odišel? Po robu, jeli? Među nama je gotovo. Ne čekaj, Maja, ti se objasniti. Molim? Naglo se digla i moja šansa, ha? Je, na groblju. Dozvolite da vas spoznam sa mojom suprugom, frau Helga, gospođa Helga, ona malo slabije govori naš jezik, ona je Austrijanka, Ja nastupala s vaša muž na televiziji. Ja. Videla sam. Evo oko, krasno svira gitara. Sad će doći vaš muž, ali on je malo razočaran što se niste unapred najavili, zatim nisam stigao obrijati. Pa me pedikeriju. Evo ga! Lepo, Boga. Onaj tvoj Dalmatinac se opet vata s nekom. Ba, nima ne meri s pameti. I recite, ti si opet palo neki socijalni konflikt. Ušte? Ti bi morala vežbaš ove kočijaške vežbe, znaš? Mrzim kočijaše. Nema to veze sa kočijašima, to je jedna nova vrsta terapije, razumeš? Gledaj vam. Pađo, ajde vista, ponavljaj nam. Ja sam srećna. Ja sam srećna. Zadovoljna. Zadovoljna. Hrabra. Hrabra. Okreni se malo prema sebi. Tako. Povuči se malo. Zažmuri. I ponavljaj. U braku sa Buliđom. U braku s Buliđom. Našla sam svoj smisao. Našla sam svoj smisao. Tako. Smisao svog postojanja. Tako. Leti svijet. Pobjedi. Evo ga. Ajde, prijateljice. Izvod! Što pogledaš, majke ti ruke u vis? Ćao, Joco! Ćao, Rajče! Joco, dinari, deviznjaci, da vidiš. Jo, gazda Martine, pa tvoj crni fond veći od opštinski budžet. Alo, ti vera, što si ti najvan? Da te pitam nešto. Kako te bi sramota da beži s pevaljku, a? Kurva Jana. Ne mu da vređaš. Ja sam jedna od dama, znaš? Ranije
Znam, matorac, ti bi odmah na policiju. Ali ovako će se pozabaviti so spumpanje, bre. Pa ne boj se, Joco, di sme onda zucne u policiju. Će pukne bruka. Ja, pa di da prizna ženi da je pobegao s Rajku. E, tako ti je, matori. Kad se deda začori u mlado telo, to mnogo košta. Slušaj da ti kažem, kad se vratiš u Čumes, pozdravi mi strica Burduša, sa reči. Pozdravljate tvoj sinovac Joca Čvrga i poručuje ti da ga ne čekaš. Razumeš? A za di se ti to sprema, strina Raj? Za Beč, za carski grad, za lepi prater. Je li vre? A s kim? S tobom sinovac Joco. Jer tak je bio telefonski dogovor. Ma kako bre ima srce i dušu da mi napusti strica Burduša? Za mene je moj čika ko otac. Ama pre bi bre mog pokojnog oca životu prevario nego strica Burduša. Nego slušaj da mu se vratiš, da mi se moj stric bez tebe ne usuši ko suvi bosiljak. Majku ti jebem cigansku. Oši ću da ti izvadim. Sa živom sodu ću da te polijem. Ej, lakše, strina Rajka. Znaš da ovaj moj paš čuvar prvo ujeda, onda lane. Joj, ću ti izađem na ovaj svet. Ću ti crevac makazina sitno setkam, joj. More, ćut bre, u jezik te jebem. Pa, smrći bar sinovac kupere. Majku ti cigansku. Kupere. Pa kuperi, sinovac. Pa kuperi. O majku mu cigansku, jao. Da ne diraj u tašnu. Ne diraj mu. Pusti pare moje. Pare. Elektroaparat za masiranje lica 250 dinara. Otklanja bore, smanjuje podbradak i... Da se stari panj zapali i muške. To ni moći lepo zagasiti, ne. A moram reći i to da me je jako prijatelj Martin začudili. On nije baš nigdar pokazivao tak veliko zanimanje za ženske. Pa i tebe je Šemsa prav za prav zanemariva, ne, hoćem reći. Onako, muški, ne. Kaj tu bedastoće pripovedate? Rajš izmetite pred svoji vrati. Pravi se muškarec javil. Ne, ste tak puni dece, kaj vam plaziju po kolenima. Gazdarice, telefon. Gazda Martin zove. Hao, Martine, ti? Pa šta je s tobom, za Boga miloga? A kaj bi bilo? Niš, ne. A moglo je biti. Boga, skoro sam ostao bez glave. Kako, Martine? Kak? Pa sam išao s autom dolnje lesje, ne, Francu požgaju po teletinu, ne. Pak mi je onda bremza mi je zacvikala, ne. I ja sam onda stisnuo prazno i tak sam poletao s velikom brzinom, ne, vgrm, Boga. Ja imao sam sreću sam imao. Auto ni niš, a ja sam si samo malo nogu ogreval. I ostao sam bez cipelu. Znaš se, kala mu se bremza pa udario autom u grm, ali nije auto ništa, on malo ogrebo nogu i izgubio cipele. Hvala, drago, misli si. A gdje sad, Martine?
Čekam pri mehaničaru dok mi popravi bremzuni. Onda sam mam doma. Dobro, čekamo te, evo ovdje su svi tvoji iz Gruntovca i Regica je ovdje. Čekamo te, hajde, doviđenja. Sam ti rekla, mi. Pak sam si ja, mam, tak nekak mislim. Pa gdje bi Martin pobegel i to još s kurvačom? Sad idem i ja nešto popiti. Si vidjela, Regica, nije smiti čovjeka samo tako potvoriti. Sve razne, Drašak, imaš pravo. Drugi su išli, ko je kud. Ja sam ostao sobi, gledal tvoju sliku, poslušal pesmice o Podravini i mislio sam si o tebe, o kravice, o babice, na sve sam mislim, na cijeli Gruntovac. Sine, dajte još jednu duplu ljutu, molim. Dobar dan. Dobar dan. Lako prisidem. Izvolite. Hvala lijepa. Izvolite. Doppelt žganje, prosim, ljuto. Kaj pa vi tukaj delate? Potujem. Kam pa? U pizdu materinu. Razumem. U Beč, Bešale. Imam neke prijatelje. Znate, pa idem da ih polijem sa benzin i da ih zapalim, mamu im jebem u čusku. Izvolite. Na zdravje. Na zdravje. A vi? Dajte. Še ne vem. In jaz grem na Dunaj. Gdje? Torej za Beč, ne? Ant, še 2 rakije. Duple. Jednom ti čeka niste širat. Čuvaj me, moj Roko, stoj na stražu da mi niko tvojizi ne uđe. Ajde se ti istuširaj i ne boj se ništa dok je Roko na stražu, ne mora ni cica priletiti. Ajde. Anđo, šta ima doli novega? A nima, moj Roko. A reci, ovi naši kako se držidu poslije izbora? Nikako. Pokunjili se. Nemeši, ožalo ti gledaj. Da ti pravo kaže, i meni ih je milo. Ja bi dao vlast još jednu 50 godin, samo da i ne vidim plakat. Dragi Indija, masovno se odriču partije. Nišli se krve ne vraćaju. Koja su to govna. Ma ne bi ja mogu vrata da mi kažu, Anko, bit ćeš krajca ti, Jovan. Ne bi. A ti, Roko? A ja i da hoću ne mogu, ja sam svoju vratija. Nema ti sreću odbija Gronta ubija. Da imam limoveru prilaz za istoga časa. Sram te bilo. Možete ti mene idit, ti si meni najljepša kad si mi ljuta, znaš, ajde. Neće jedna, Babik mi to govoriš, a paseš oči na drugim ženskama. Samo službeno. Aj, dobro. Aj, daj malo službeno. Ajde, moja, sad si mi se lipo istuširala i sad ajde se malo odmori, ajde. Nuna, ajde. Roko moj, legni malo uz mene.
Pa ne mogu, Anđo moja, ja sam ovdje na rehabilitaciji, bogati, na kurama, na nekome tretmanu. Ajme, najlipje spavam kad si ti u zemlji. Ajde. Ime, skoro sam zaudobila. Šta? Donijela sam ti ukratko, na 3 lista karte. Cijelu povijest Hrvata što ti je poslao tvoj profesur. A je li Marendić? Ajde, vidiš, nije zaboravio, baš mi je drago. Evo, pogledaj. Ajde ti sad legni, bogati, ja moram ovdje študirat ovo, ajde. Dođu Bosan kod tebe, ajde. Vidi. Anđo, a znaš li ti da su Hrvati došli u novu postojbinu pri Srbiji i ovih drugih? Kako znaš? Da kako zna? A da nisu oni došli prvi, onda bi ugrabili ovi drugi najbolji dil mora i onda bi se mi Hrvati morali remenavati po balkanskim planinama. A vidio da je tako mora. Je, tako ti je to. Mutimir, Trpimir, a Tomislav se kruni u Splitu i jema je veliku flotu. Kralj Tomislav je jema 100 veliki i 60 do 70 mali ratni brodi sa kalunima. A nije sigurno da su Zvonimira ubili na Kosovo, na ono Kosovo kraj Knina. A kažu da to niko nije zapisa. Jema bi da su onda bili nepispeni bogati. Kada onda narod nije ima povijesno pamćenje. A ovdje sve. Uz pozdrav tvoj profesor Jozo Marendić. O, gospodine Burduš, da li ste krivi žmigavac? Evo ti žmigalo, to kažu braće Bosanci. Gdje mi je prikod? Gdje je moj raj? Šta vam se to dogodilo, gospodine Burduš? Drpila u lovu i pobegla. Ma je to ona dama iz Beča? Ona majke ga spava. Slušaj, Linka, ako si umora da malo prošetamo još po Krapinski toplicama, ti pokaže kako izgleda. Znaš kad sam 10. put izgovorila onu braku s Buličem. To mi je stvarno obuza. Veruj mi, oslobodila sam se socijalnog konflikta. Samo da ti spava. Ako se probudi slučajno sestra ovog mog prijatelja Dalmatica, čuti, nemo ništa da govoriš, ona je od onih. Srbene vrbe, a? Pa nije baš tako, ali rekla je hrvatska puška na hrvatsko rame. Vidi, molim te, kako spava kao jagnja, ovamo zvecka oružjem. Šta je još rekla? Pa rekla je, otprilike kao hrvatska kruna na hrvatsku glavu. Pa znaš šta se mi rekla? Srpska šajkača na srpsku glavu. Čuti me, ajde diši. Mi smo na njihovoj teritoriji. Kako si to društvo upao? Bože, da znaš da nisam tako umorna, prvim vozom bi otišla za Beograd. Molim te, a ko te molim? Dok ona spava, sluša, se ne probudi ranije ili kasnije. Imaš usta i jezik, nemaš. Razumela, nemoj da dozvoli da ti isprovocira. Ajde, odmori se. Oprostite, gospod gazda Martin. Ja pomislio da niste i vi pobegli s onu kučku raj. Ja! Pa kak bi je tak neke moglo pasti na pamet? Pa sam ja odrasli čovjek. Imam ja i svoju šemsicu, ne? Jeste, imate pravo. Uvek se nađe dobra duša da mi vrati veru u život. A ona Rajka, joj, kad mi pati šak. Imam da je izmodim s onaj bas. Šteta za bas. Imam da kupim volovsku žilu, majke mi ga spave. Dobro, i šta si još nadrobija svojoj ženi o mojoj sestri? A ono što mi prvo palo na pamet, rekao sam hrvatska puška o hrvatskom ramenu i... Ma svašta sam. A onda se sad dodaje još i da sam ustaša i to iz garde
Ante Pavelića, pa jebi ga. Vlada, nemaj se ljuti, sam morao se vadi, vidim. Prosti. Ma šta prosti? Pa prosti sad, prosti, a ja sam u govna dol. Ko će mene više oprati? Ko ste vi? Jeste gluvi ili mutavi? Pitala sam ko ste vi? Srpkinja. A je li vam to ime ili prezime? Zašovini ste jedno i drugo. I da znaš, srpska šajkača na srpsku glavu. A neka ti, ako ti lipo stoji. Ja više volim kafe. Ćao, sestro. Hvala ti, kume. Ja ću od iduće nedjelje početi pit tu mušku vodu, a ti nastavi dalje. Roko. Anđo moja. Koja je ono četnikuša gori? Ja sad ti reka, Anđo moja, to je žena od mog cimera Buliđe i ona je bila umorna kad je došla kraj iti. Ajme, skužajte, nisam znala. Izvinite vi, gospođo, vi ne znate, moja žena je u teškom socijalnom konfliktu, znate, ona se teško orijentiše i ima tako nekih fobija, znate. Mi smo se zato i venčali da bi pomogli slabijem, znate, da bi se orijentisali. Jel' vidite? Vidim. Dobar dan. Dobar dan, Sime. Vi vas upoznam. Najte zameriti s prijateljem Tunom Pišpekom z Gruntovca. Roko. Buliža. Dragi Cimer, da te upoznam sa svojom ženom Anđelijom. Mi se poznamo. Oprostite, gospa. Moja regica se prenaglila, zabunila. Ja mislila... A šta je bilo? A ništa. Njegova žena mi je iz čista mira rekla da sam pačkalica. Iz čista mira. I po društvo. Čini mi se da bi od Ika prije trebalo ličit glave, a ne noge. Anđelija moja... Moraš znati da se danas u društvu dešavaju velike promjene. Da je srušen stari sistem, a stvara se novi sistem. Prije, u onom sistemu, u jednoumlju, svake mora govoriti i misliti isto. A danas, u ovom višepartijskom sistemu, stvaraju se razlike u mišljenju, u razgovoru, u ponašanju, razumiš li me? I u tom višeglasju i nesuglasju stvara se takvi konfuzijun da više niko nikoga ne razumije. I zato stvar treba smiriti, stabilizirati se i balun baciti napod. To ste lijepo rekli. I to je ta gospa. Pametni moj Roko. Prijatelji, u ime prijatelja Martina Škvorca bi vas na večer pozval pri krapinskom čovjeku na večer moj rođendan. Oprosti, kolega, trebala sam. Kako mi je došlo? Kak na jedan put. Oboje pobegli. Ne znam. Kaj im je, nekim je, mi smo svoje napravili. Če hoće nek dojdaju, če neće nek ne dojdaju. Imaš prav tu. Nema ništa zdravije od Ralevića.
Riba, sinko moj. To ti je čisto zdrav. Ali nana nismo ništa olavili. A nećemo zato sagladni. Ala, eko ga. U Zagrebu povodom veličanstvene izborne pobjede Hrvatske demokratske zajednice. Dragi Zagrebčani, dragi gosti Zagreba, glavnog grada. Dajte mi šefa stvari. Roko generalni na telefonu. Šefe, postupi po dogovoru. Ustani bane, Hrvatska te zove, ustani bane, Jelačiću. Prirodna i zdrava hrana, meso pasijskog purana. Bravo kuhar! Bravo! Gledajte vi, kolegice. Bravo, hvala. Joj. Kolega, koji je čelnik HDZ-a u mjestu? Ko je čelnik HDZ-a u mjestu? Ne znate, Ne znam, molim vas kolega, saznajte i taksi po njega, neka odmah dođe. Ne, nema taksi kod nas. Ko vozi kola, evo moja. Ja Evo ću ja. Ajde. Kolega, slušaj Roka, isplivat ćemo mi bez močice. Tako je. I pazi, imali koji dopisnik naš je Batki novinu. Ima dva. Neka oba dva dođu, taksi po njih treba poslat. Treba napraviti veliku festu, gospodo. Slike objavi, čelnik mora dati izjavu. Drugovi, gospodo, ličilište mora ispeći vola za svoje pacijente, odnosno za svoje goste, ako treba i 2 vola. Ko će platiti? Roko će platiti jednoga. Svi gospodin Roko! I nije samo to, Roko će naručiti 2 kamiona vina iz Dalmacije, rvaštine iz Sinja. Dragi moji, gospodo, kucnija je čas koji smo žudno čekali. Nema više sticanje karijere po moralno-političkim podobnostima, nego po znanju, inteligenciji i poštenju i vrijednosti čovjeka. Vrijednost čovjeka će određivati našu budućnost. Nećemo trpiti više linčine, dangube, imanja mukte. Nema toga. Gospodine kolega, divno ste govorili, stvarno divno ste mi, idem ja malo obaviti zadatke svoje. Svaka čast, kolega. Prijatelji, dragi moji prijatelji, danas sam priredil ovu malu veselicu iz razloga kaj ti sam se ponovo rodio. To znači kak da slavim rođendana. Danas sam bil u velikoj životnoj opasnosti iz koje sam se, hvala dragomu Bogu, srećno zvlekel. Jedan jedini krivi zaokret životnom putu more človeka života koštati. Zato, prijatelji moji, pazite kak kroz život vozite. To se naročito dotikavle nas, koji tu imamo svoje ženice i svoju decu, kajte nam je to jedino kaj v životu imamo. Zato, prijatelji dragi, oprez pri vožnji sa žena, pri vožnji kroz život. Lep govor. I mi neki čovjek. Fini čovjek. Tako je bio protiv toga da ja dođem ovdje. Ti. Mi da smo fini ljudi.
Ja bi se tija zahvalio gospodinu Martinu na ovakvoj lipoj večeri, na ovakvim lipim ričima i besedama koje iz njega je progovorila naša drevna hrvatska domovina. Iz njega su progovorili pamet, i misli naših očeva ove domovine, kao što su Starčević, Radić, Hebrang. tako je, pa ako hoćete i Tuđman. I zato ja podižem ovu čašu, u čast našega dragoga Martina i pozivam ga da ovoga lita dođe kod mene u moj hotel u Split, neka bude moj gost. Pozivam ga na naš plavi hrvatski Jadran. Živjeli. I ne samo njega, pozivam i sve svoje cimere, pozivam i sve svoje prijatelje koje sam upoznao u Krapinskim Toplicama i pozivam doktora Poljaka, Jožu i ravnatelja Majčeva. Franca Ožbolta, zvanog Cinove. Poludija, Roko. Sve si pozvan. Sad ćemo izmisliti. Na pitanje hoćeš li ti još biti direktor. Znaš ko je došla na vlast? Ma, to se ja reka per fare la bella figura. Gospod direktor, budete li posle dali vašu cenjenu adresu? Može. Jesi li čuje? Ovo je to tvoje fare, la bella figura. Ovi su gori nego tvoj vlaj. Bradru, lepo si govorio. Ali otkad je Jadransko more samo hrvatsko? Ima tu jedan komad slovenatsko, pa imaš komadić bosansko-hercegovačkog i imaš srpsko more, crnogorsko. Dobro, onda u redu, ja vas pozivam onda na naš stil hrvatskog Jadrana. Eto, tako. A je li ti znaš istoriju hrvatskog Jadrana? Jel znaš ko je Tomislav? Znaš Tomislav. Ima je 100 veliki brodi i 600-700 komada mali brodi s ovakvim kalunima. Šta ti je to? Ni to ne znaš. Topi, top. Kad je to pucalo, cijela se Engleška tresla. I zato ni jedan dušman nije mogao doći na Jadran. Ne doći, nego se ni okupat nije mogao. I tako ste sjebali turizam. Do dan dana. Samo malo. Iz zahvalnosti prema našem prijatelju, iscelitelju, lekaru i doktoru Poljaku, direktoru Joži, direktoru hotelskog lečilišta, kvartet pacijenata, Roko, Dudek, Bulidža i Burdus, otpeva se jednu pesmu. Samo da se mi između sebe dogovorimo. Cimeri, idemo. Kaj mislite, gospodin Joža, budu se oni dogovorili? Kaj ja znam? Ne bude. Koliko ja poznam naše narode i narodnosti. Mislite? Ne. Dajte vidite. Bog me vidim. Pošto moji drugari nisu usaglasili stavovi, moram ja da vam pevam. Iako mi srce plače, ali šta ćeš, taki mi je posao. Volim više od svega, od sinjeg sunca, od plavog neba. Volim tvoj osmeh i noge bose i oči tvoje prepune rose.
jedan dan života da ostane meni i njega bi dušo poklonio tebi, a kad sunce svane na njemu ne krize, žalim što se nismo voleli još više. Jedan dan života da ostane meni i njega bi dušo poklonio tebi, a kad sunce svane na njemu ne krize, žalim što se nismo voleli još više. Lažu da burne provodim noći, da ljubim neke toplije oči. Ne znaju ljudi kako te voli, za svaku tvoju radost te molim. Jedan dan života da ostane meni i njega bi dušo poklonio tebi, a kad sunce svane na njemu ne klize, žalim što se nismo vole